Ja sam radila 3 ili 4 godine u Bosni, vodila sam emisije na BN-u i putuješ od Srbija putovala sam i vodila deo tih gostiju u kolima. Tak, primer Vlada Georgijev. Jeste, i Ceca, i svi su gostovali kod mene. Zaista sve najveće zvezde. I sad treba da snimim emisiju, jurim ka granici, sutra putujem za Brazil. Moram snimim 2 emisije. Tako, imaš karta, ne šverc. Ovaj put imam kartu. Aha, dobro. I sada dolazim na granicu i vidim da su svinjogojci zatvorili granicu, štrajkuju zbog otkupa cena svinje. Znači traktori, Traktori, viče se, svinje, dajte nam veći otkup svinja. I sada ne puštaju da prođe ni američki ambasador, ni hitna pomoć, ništa. Ja kažem mužu, jao, propali smo, šta ćemo sad? Nema snimanja, nema odenja u Brazil. Nema snimanja, nema Brazila, nema para, nema ništa. Kaže meni muž, pa kako šta ćemo? Penji se na traktor i drži govor, podrži svinjogojce. Zašto za da te puštat? I ja stvarno popnem se na traktor i Vakva cela tako što si. Tako, sa šeširom se. Braćo svinjogojci, idemo svi na televiziju da postignemo veći otkup cena. A gde? Kod mene u emisiji? Kod mene u emisiju. I pokupim 2 babe iz štrajkačkog odbora. Dobro. I baba dođe sa mnom i umesto da krene da priča o svinjama... Ne li to što je tema? Da, ona krene da priča kako je njen muž seksualno impotentan. I ja sve, ma gospođo svinjama, kaže, ma kakva svinja, šta da radim, njemu se ne diže, ja sam propala. To je bilo ludačka gledanost. Baba, babička, a? 6 miliona ljudi. Dakle, baba se razvela, ali dobili smo veći otkup svinja. Hell je! To!